Ideja za ovu epizodu nastala je zahvaljujući blitvi. U januarskom programu sejemo blitvu, imala sam nekoliko posuda sa takvom blitvom. Jedna od njih je dugo stajala u bašti, ja sam je negovala, održavala, ali nije bilo prilike da je presadim. Onda sam, postavljajući jesenju zonu, rekla sebi nemoj da se bahatiš, hajde sada presadi tu svoju blitvu. Ona je imala do 3 cm kada sam je presadila u jesenju zonu. Nakon toga, a sada je kraj avgusta, imala sam 3 berbe sa takve blitve. To me je podstaklo da razmislim o tome da li postoje osnovne životne namirnice u bašti kao što postoje u marketu i koje su te osnovne životne namirnice. Jako je važno da u periodu u kome živimo, u periodu tranzicije, kada ljudi ostaju bez posla iznenada, kada im se desi neke jake životne nevolje, znamo koje kulture zaista mogu da nas spasu od gladi, koje kulture mogu da prehrane našu porodicu, a da pritom mi nemamo nekog velikog baštovanskog iskustva. Dakle, imam jedan bitan parametar. Ne znate ništa o baštovanstvu, želite da prehranite svoju porodicu. Dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj pričamo o važnoj temi kako sam ja izabrala 4 osnovne životne namirnice iz bašte. I zamolit ću vas da u komentaru napišete koje su vaše 4 osnovne životne namirnice koje biste izabrali, recimo da morate samo ime da se hranite. Zahvalnost koju osjećam prema biljkama i prema svima vama je ogromna. Budim se kao duboko zahvalno biće, ali moram da vam kažem jednu istinu. Ja sam konačno došla tamo gdje mi je ponestalo globusa. Na kraj sveta i to u moju baštu. Prva životna namirnica koju biram jeste blitva. O blitvi ne morate puno da znate da biste je uzgajali u svojoj bašti. Zaista je vrlo jednostavna kultura. Nju posejete, prebacite u baštu i rezujete i 10 puta tokom sezone. Ona ostaje za narednu sezonu zato što je dvogodišnja biljka, daje vam seme ili se samo raseva, postoje i takve kulture. Na taj način postajete samodrživi. O nutritivnim vrednostima ćete ipak pretražiti informacije na internetu. 28. avgust, početkom avgusta je snimljena epizoda presadnje batata. Dakle, avgustovski način presadnje batata i hoću da vidite rezultate. Ali nisam ovdje došla zbog batata, već zbog blitve. Iz početka ove epizode imamo blitvu koja je presađena u jesenju zonu zajedno s krastavcima i ta blitva je, nećete verovati, rezana već 3 puta i ponovo ću je rezati. Zašto je za mene blitva osnovna kultura? Zato što blitvu režete, dakle skidate sve, bukvalno skinete svo lišće, što je i poželjno da bi druga kultura rasla, zato blitvu uvek sejemo vrlo gusto. I onda vam ostane ovako, jedan mali listić i osnova iz koje za 10 dana imate ponovo istu ovakvu berbu. Pogledajte kako je to dobra količina lišća, a ova blitva je prilično skupa kada je kupujete. Blitvu presađujem bukvalno u sve gredice, zato što ako neće hraniti mene, hranit će nekog drugog. Što se presade tiče, imam je u posudi, ali imam je i u bašti. Vidite, ovo je blitva koja je posejana u zonu brzog uzgoja i prebacujem je po potrebi. Ova blitva još uvek nije prebačena, zato što spremam zimsku zonu, jer u pitanju je zimska hrana. Dakle, njen od najvažnijih značaj blitve jeste što je pre svega zimska hrana. Možete brati gotovo čitavu zimu. Sada ću vam pokazati kako ćete orezati pre prebacivanja. Kada ste izvadili ovakvu sadnicu blitve, neophodno je skinuti svo lišće. To lišće će svakako propasti. Dakle, evo ja pokušavam jednom rukom i vidite. Došla sam do sadnice za prebacivanje. Ovo je sasvim dovoljno. Treba da se primi. Ovaj list je dovoljan za fotosintezu i onda će iz ovog centra krenuti listovi. Evo i nekoj kombinaciji sa mahunerkama i sideratim cvećem. Druga kultura koju biram je krompir. Zašto biram krompir? Zato što ćete krompir svakako brati, bez obzira kako ga posade. Jer u pitanju kultura koja može da prezimi u vašoj bašti. Dakle, kada vam ostane krompir koji niste pokupili, naredne sezone niče novi krompir i ponovo dobijete gombolja. Šta vam to zapravo govori? Da je kultura zaista jednostavna za uzgoj. Naravno da ima nekakvih nevolja koje prate, ali
definitivno uvek imate plodove. Možete da je sadite na različite načine i to ću vam pokazati u ovoj epizodi, ali najvažnije od svega, uvek ćete imati plodove. Kada je krompir u pitanju, krompir možete da posadite na travi, u permamodele, najjednostavniji način sadnje ili u gnezda. Možete da imate balkon biobaštu sa krompirom, možete da ide u vreće ili gajbe ili bilo kakve saksije i pored toga možete da ga posadite u zemlji. Kako god ga posadili imat ćete berbu. Vidite ovo je julska sadnja krompira, pogledajte kako se dobro drži, imaću berbu u oktobru. Dakle, krompir, s njim ne možete da promašite puno. Ovo je julska sadnja krompira, evo vidite, već pokazuje da ću imati dobru berbu. Sad ćemo ga zatvoriti, još me je rano, berba u oktobru. Suština ovog je da ubacite krompir, krompir u principu radi sam. Možete dobiti veći ili manji krompir, ali krompir ćete svakako dobiti. Dakle, za veličinu krompira vam je potrebna tu neka veština i znanje, ali za sam krompir bukvalno ništa, samo da ga ubacite u zemlju. Treća kultura koju biram jesu lukovi. Zapravo konkretno biram crni luk. Beli luk zna da bude problematičan, naročito kao prolećni i moje iskustvo sa početnicima posebno je tako da vam prolećni luk često ne uspe ukoliko zakasnite sa sadnjom. Ali crni luk je nešto drugo. Prvo, to je osnovna namirnica bez koje ne možete da napravite obrok. Drugo, to je namirnica koja se bukvalno sama uzgaja. To je nešto što kažem baštovanjima. Luk niče i u vrećici u kojoj ga kupite. To vam govori o tome o kakvoj kulturi pričamo. Jedna je stvar da li ćete dobiti ovakav luk ili mali luk. Ali ono što je najvažnije za vas, dobit ćete luk i imat ćete hranu. O luku vam neću posebno pričati, osim što ću da kažem da je ovo u mojoj ruci mladi luk koji berem krajem avgusta. To su ti signali koje dajem na platformi da stalno imate te lučice koje ubacujete u permamodel i onda ćete uvek imati mladu berbu. Za sve vas koji želite da se prehranite, a nemate puno znanja, dakle da luk bude ta osnovna životna namirnica koja će spasiti od gladi, jedna važna informacija. Potrebno je samo da kupite lučice, da znate koja strana ide dole, koja gore, pogledate playlist na YouTube kanalu gde to objašnjavam, ubacite u permamodel i nakon toga berete lukove. Da li će glavica biti veća ili manja, to zavisi od toga kako hranite, ali u svakom slučaju imat ćete hranu. Veliku količinu hrane tokom sezone. Kod luka je jedino potrebno znati gde je glava, a gde je rep. Evo vidite, ovo je rep, a ovo je glava. Što znači da ovaj vrh ide iznad zemlje, a ovo se utisne u zemlju, odnosno u permamodel. To vam je osnovno što treba da znate, sve ostalo luk radi sam. Dakle, iako nemate nikakvo iskustvo u baštovanstvu, ovo je osnovna informacija koja će vam doprineti da imate dovoljnu količinu ove osnovne životne namirnice u bašti. I konačno došli smo do četvrte životne namirnice oko koje sam se prilično dvoumila. Dvoumila sam se između tikvica koje su meni favorit i mahunarki. Zašto sam izabrala mahunarke? Zato što ne morate puno da znate da biste ih uzgojili, bukvalno rade same. Drugo, to je izvor proteina. Dakle, ako imate blitvu, krompir, luk, mahunarke, vi imate gotovo celovitu hranu. To je celovita hrana za vegane. Imate izvor biljnih proteina. Mahunarki su širok spektar. Dakle, ovdje imamo zaista širok spektar mogućnosti. Od graška koji kada posejete, podignete na mrežu, bukvalno radi sam. Ne morate ništa posebno da znate. Zatim imate boranije, pasulje, slanutak, soju, bob. To su kulture koje same radi. Dakle, četvrta kultura definitivno za sve vas, mahunarke. Mahunarke u bašti su bukvalno sve. Od graška koji berete kao mladi stavite u zamrzivač do pasulja koji je berete kad su suvi i stavite u tegle. Ovaj grašak u julu sprema se da cveta, zapravo, evo, premijerna procvetao je za sve nas. Grašak sejemo u proleće, sejemo ga ponovo, uveli smo novi turnus, tako da je grašak kultura koja traži samo da ga posejete, podignete na mrežu i zalijete, ništa više. Nakon toga samo berba.
Bob koji je posejan u julu, evo vidite cveta i za njega važi isto pravilo. Ubaciš jedno zrno u zemlju, a izvadiš iz zemlje putem mahuna sigurno 30. Berba boranija je nešto što možete da imate stalno u svojoj bašti. Ukoliko je sušno leto, boranije ćete imati na kraju sezone. Ako je leto vlažno, imat ćete tokom čitave sezone, ali ćete ih svakako imati. Pogledajte, ovde je na kraju avgusta 6. turnus boranije, ali u jesenjoj zoni je posejano puno boranija. Edamame mlada soja, poseješ u permamodel, zaliješ, bereš. Vrlo jednostavno, jesenja zona, visoka boranija, još boranija, još boranija. Sve može da vas namoči, ali boranije neće. Jesen u mom kraju. Mogu da napišem dobar sastav.